Zanimanje? Glumica. Kaže se dramski umetnik, glumac. Nadimak? Nadimak je za prijatelja i porodicu. Roditelji i najbliži me zovu Lida, eto to je recimo. Znak u horoskopu? Vodolija. A rak, nepopravljivi emotivac. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Na predstavu Magritte nerazjašnjeno ubistvo, ciklus emisija Ars Altera Pars i moj rad sa studentima glume na Akademiji lepih umetnosti. I onda kad sam bila najpopularnija glumica stare Jugoslavije, ostala sam ono što jesam i onakva kakve su mi ljudi znali i pre toga. A zbog čega se kajete? Što jednom davno nisam igrala, odnosno nisam pristala da igram u jednoj predstavi. Ne znam, možda, verovatno da ima hrišćanski, naravno, kajati se. Poređajte po afinitetu pojmove film, pozorište, televizija. Film, pozorište, televizija, pozorište, film, televizija, televizija, film, pozorište. Ja podjednako volim i film i pozorište i televiziju. Sa kojim partnerom biste voleli da igrate? Sa Jamesom Woodsom, Al Pacinom, Christopherom Walkenom. Moj najomiljeniji glumac je Jack Nicholson. A s kim ne biste? Sa dosadnim i nemaštovitim partnerima. Ne postoji niti glumac, niti glumica sa kojim ne bih voljela da igram. Trenutno najbolja pozorišna predstava? Larry Thompson. Ne znam, zato što retko idem u pozorište. Koga najviše cenite od javnih ličnosti? Miloša Petrovića. Vojislava Šešelja. 3 ključna problema Srbije. Lenjost, klaustrofobičnost i neznanje. Mi Srbi nismo složni, to je naš najveći problem. Privreda je katastrofalna i treće, pa ta neka servilnost. Treba li sprovesti lustraciju? Naravno. Treba sprovesti, ali je pitanje samo ko je to, ko je taj čovek, koja je ta grupa ljudi koja će je sprovoditi. Treba li Ratka Mladića izručiti Haškom tribunalu? Odavno. Nikako i nikada. Ocenite rad vlade od 1 do 5. 2. Trojka. Ocenite rad ministra kulture. To ministarstvo je resor iste vlade. 2:1. Opišite jednim pridevom Vojislava Koštunicu. Praznina veštine. Salonski. Tomislava Nikolića. Veština praznine. Pametan, ima harizmu, pošten, realan, objektivan, patriota. Čedomira Jovanovića. Sposoban. Apsolutno antipatriota. Opišite jednim pridevom izbornu kampanju. Naporna. Makijavelistička. S kim ne biste nikad u koaliciju? Sa Srpskom radikalnom strankom, Socijalističkom partijom Srbije i Demokratskom strankom Srbije i ne nužno tim redom. Ni sa kim. Koji vam se izborni slogan najviše dopada? Od nas zavisi. 50% plus, nadam se, i vaš glas. A koji vam se ne dopada? Živela Srbija. Opšte. Život ne može da čeka. Čini mi se da je tako, ako sam ga dobra. Zato što nije hrišćanski. Kako ćete proći na izborima? Odlično. Vedići. A opcija druge sagovornice dvougla? Nadam se lošije nego ranije. Želela bih da izgube i da ne pređu cenzus. Koga vidite kao sledećeg premijera Srbije? Volela bih kad bi to mogao da bude Čedomir Jovanović. Tomislava Nikolić. Kada će Srbija ući u Evropsku uniju? Od nas zavisi. Moramo još mnogo toga da uradimo da bi i Srbija mogla da uđe u Evropsku uniju. Šta biste poželeli za budućnost Srbije? Da je vode sposobni. Da nam deca imaju lepšu budućnost, da se i mi u svojoj zemlji osjećamo najlepše na svetu. Šta ćete poželiti sebi u novoj godini? Sve isto, samo bolje. Da sve ono što mi se desilo krajem 2006. godine, da se nastavi u 2007. godini. Najlepši muškarac na svetu? Miloš Petrović. Je uvek bio i ostao Alen Delon. Koju televiziju najviše gledate? Vesti na B92 i Nacionalni dnevnik, kad ga vodi Mihajlo Kovač. Nažalost, nacionalno. U koliko kvadrata stanujete? U 49, kada je lepo vreme, još 40 terase. U 220. Exit ili Guča? I jedno i drugo. Guča, naravno. Ćirilica ili latinica? I jedno i drugo. Ćirilica. Zvezda ili Partizan? Zvezda. Zvezda. Slano ili slatko? Slano. Uvek slano. Vodka ili viski? Viski. Ako baš moram, onda bih pre rusku vodku nego imperialističku piće viski. Šta cenite kod druge sagovornice dvougla? Sve njene dobre osobine. Pored toga što je dobra glumica, Olivera je i dobar čovjek. Šta joj zamerate?
Ne poznajem je dovoljno. To što je izabrala pogrešan put. Šta biste joj poručili? Želim joj uspeh u profesionalnoj karijeri. Da sa stranputice dođe i krene pravim putem, a to je put moje stranke, Srpske radikalne stranke.